Hana Džekverović i Aleksandar Popović. Hana iz Zenice, u timu Đorđa Davida. Ovde pored mene je njegov drugar iz prošle godine takmičenja, Muharrem Kadrović. Ima neka tajna veza, bijelo dugme. Ima neka tajna veza, za sve ljude zakon krut. Njome čovjek sebe veže, kada bira sebi put. Sidro koje mlađu čuva, da ne bude buri plijen. To ne skupa sa tom mlađom, jer je ono dio nje. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Nešto mi je, nešto su mi zamišljeni. Uživaju, uživaju ljudi, uživaju. Misliš da je to uživanje? Pa 100%, definitivno. Ima neka tajna veza, za sve ljude zakon krut. Sebe veže, kada bira sebi put. Ima neka tajna veza za sve nas. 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 Hvala Hande, hvala Mukarime. Sad idemo do Niša. Aleksandar Popović iz Niša. Od Milion žena, Toni Cetinski, prva pesma. Ovde su Aleksandrova majka, dobrodošli. Supruga i ćerkice, dobre poznata lica. Sto puta sam zoru ciganima čeko, sto puta sam bio na dnu i daleko. Idemo još jednu laganu svirači, nećemo još kući, tu je neću naći. Nećemo još kući, tu je neću naći. Pričaju o meni, ne znaju pa lažu, al ostati će pjesme, istinu da kažu. O milijun žena, prijatelji moji, ja baš volim onu koja ne postoji. Koja ne postoji. Raspalo se, da. Vaš sin, to je vaš suprug. Sve deluje sigurnije, prošle godine nije tako delovalo. Tako je, napreduje svaki put sve više. Evo Marija i Snežana i Viki dale glasove. Pričaju o meni, ne znaju pa lažu. To emocija. Ali ostati će pjesme, istinu da kažu. O milijun žena, prijatelji moji, ja baš volim onu koja ne postoji. Ja baš volim onu koja ne postoji. Lepo. Lepo, tri glasa, bravo, hvala, hvala. Idemo dalje,
ponovo Kanadžik Verović iz Zenice, 28 godina ima. Ja svoje loše dane volim piti sam, piti luda ti pokrš mama, a često stigne samo do njenog pogleda. Ena Triger. Ena jedina žena, Ena dobro zna da takvi dani svrše s gužvama, zato me zove k sebi da bi ti pomogla. Ja Ena nisam tvoj sin, zapati to, to možeš raditi s njim. Za mene je već kasno, ja Ena nisam tvoj sin, zapati to, to možeš raditi s njim. Za mene je već kasno, ne idi bez kaputa, da mene sve bijelo zimaje. Ne idi bez kaputa, kod mene sve bijelo zimaje. Ja Ena nisam tvoj sin, zapamti to, to možeš raditi s njim. Za mene je već kasno, ja Ena nisam tvoj sin, zapamti to, to možeš raditi s njim. Za mene je već kasno, ne idi bez kaputa, kod mene sve bijelo zima je. Ne idi bez kaputa, kod mene sve bijelo zima je. Ne idi bez kaputa, kod mene sve bijelo zima je. Ne idi bez kaputa. Ena! Hvala, hvala. Idemo dalje, ponovo Aleksandar Popović iz Niša. 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. Gdje si ti? Ajmo, ćemo da igramo, deca. Ajmo, ajmo, igramo. Ajmo. Tako je, skačemo. Tako je, bravo. Odlično, to je koreografija. Bravo, idemo. Tako je, idemo. Vi ste prateća grupa. Idemo, svi zajedno igramo. Zaigrali mladi na poselu, dočekali tako zoru belu. Umorne im i noge i glava, neki jasnu postala im trava. Jedan, dva, jedan, dva, otvori igrata. Samo ti, samo ja, igrali bi snova. Jedan, dva, jedan, dva, obori igrata. Samo ti, samo ja, igrali bi snova. Ej! Ej! Bravo! Ajmo, skačemo, skačemo, skačemo! Ajmo, skok, skok, ajde! Bravo! Tako je, bravo! Devojke još lepše, kamo sreće da je tako češće. Kamo sreće tako Božjeg dana, da sa nama legne zora rana. Jedan, dva, jedan, dva, oborih igrata. Samo ti, samo ja, igrali bi znova. Jedan, dva, jedan, dva, oborih igrata. Samo ti, samo ja, igrali bi znova. Pet, tri, šest, šest! Aleksandar Popović odlazi direktno u četvrtfinale, ali ne zna komu je ukrao večerašnji šou. Mislim da ćemo malo kasnije to biti jasno. Ne verujem ovo što vidim i ne želim da kažem ovo što vidim. Kada je u pitanju Hanad Džehverović, večeras tri glasa. Tako je odlučio stručni žiri, čućemo zbog čega je to tako, ali Hanade, znaš šta, publici si bio sjajan i meni. Hvala lijepo, dobro večer svima. Pa hajde, nakon godinu i pol dana, nije šestica, nema veze. Ma napravio si ovdje jedan spektakl vizualno scenski, a sad za pevanje reći će ti on. Dobro, idemo u backstage, moramo vidimo ove dve male. Ne,
Opet naše zvezdice. Tu smo. Vidi, razmišljam se koju za stajku. Vidi kako je namešta majicu. Navesti je. Bojo, zateže majicu. Jesi čuo šta je Ceca rekla? Razmišljam se, to zna i Sale i njegova supruga, koju bih za snajku prelepotice. Jedna ima plave oči stari. Evo, ovo. Ti će vam za snajku. Bravo, to je govoreno. Ćao. E, mi smo ovde napravili grupu, zove se Sašino Jato. Igrali su ovde njegove čerke, igrale, nikad nisam vodio emisiju Spatosa. Tu je supruga, tu je Sašina mama i ovde Muharem, naš drugar iz prošle godine. O, zdravo, Muhareme. Muharem je došao sa u podrška Džeferovića. Tako je, došli smo u podršku svima. Dobro, videli smo ove male, slatke devojčice. Naravno, Maro, pucaj. Pa evo da krenemo od kandidata broj 2. Aleksandre, super si bio večeras i pevaš dobro. Stvarno pevaš dobro. Imaš odličnu boju glasa, imaš odličan raspon. Međutim, moram da ti kažem nešto, nemoj se naljutiš, molim te. To ti govori osoba koja ceo život muči muku sa kilogramima. Tako je. Ne možeš... To sam ja sad htjela da kažem. Sale, brate, kako sa škembetom bela majica? Ne može, jel me razumeš? Nemoj, molim ti, još pevaš ovu drugu pesmu, pa to se trese se cela scena od tebe. Ja to znam kako je, to je katastrofa. Pa onda te pantalone, pa što ih nisi skratio? Pa što ih nisi suzio? Pa što nisi sako namestio? Pa uzete na reverse, da kritikuriš. Da izgledaš tri broja manje. Molim te, misli o tome. Nogavice ga izdužuju, Marija. Molim te, misli o tome. Molim te. Stesat ćemo se, stesat ćemo. Odličan si. Samo na to promisli makar malo. Eto. Ali je prvu pesmu otpeva. Nije pevanje tema, čao, to sam rekla. Kandidat broj 1. E sad ovako, prepustit ću da ostatak o tome priča nešto malo duže. Meni je ovo bilo sve previše. Meni je ovo bilo malo usiljeno. Izuzetno imam problem, obratit ću se Đoletu, jer verovatno je to bila njegova želja. Ova matrica za ovu prvu pesmu, sa njom nešto nije u redu. Ja ne znam šta, ne mogu u real time-u ni da procenim šta nije u redu. Ovoliko koliko uporno s vremena na vreme do duše pojačavaš kandidatima matricu, neukusno je, barem ovde, kako vi radite i kako ti to čuješ, ja u to ne ulazim. Dakle, meni to nešto ne zvuči, ne izađe na kraju krajeva onako kako treba ili makar kako si zamislio, ne znam. Nešto nije dobro. Toliko. Mili. Pa, znaš šta, ja mislim da sam ja možda pogrešio je toga što nisam video glasove. Nisam siguran da je Aleksandar bio za 6, pa ne, zato što onima kojima smo dali 6, oni su stvarno zaslužili, pogotovo prva dva para. Ali, Aleksandar je definitivno si ti i napredovo i pokazao si tu neku scensku zrelost. Ovo, Marija, što kaže, stvarno, to škembe je plesalo dosta, ali meni to nije smetalo. Što to li škembe? Glasao sam zbog prve pesme. Prvu pesmu si stvarno, po meni, otpevao fantastično. I, ajde, neka ostane ovako kako je, ali mislim da si na dobrom putu. Hvala. Hanade, gledaj, ti si neverovatan performer. Imaš i glas, imaš i vladaš. Jednostavno, to je, znaš kada se kaže za nekog da je preučio? Jednostavno, izbacio si ono što je došlo do nas. Ja čak i podržavam ove i matrice i drugačije i ova verzija Ene je skroz drugačija od svega što smo čuli, ali je nekako, nisi ga iskontrolisao tako da je do nas došla agresija. Znaš, a ti nisi takav pevač. Ti si pevač i snage i lepote u tom roku. Ana. Hanade, da se nadovežem na ovo što su pričale moje kolege, imaš isti pristup sve ove godine i to nam je malo dosadilo. Smorilo mi se. U tome je keč, u tome je problem. Malo jeste i ta tvoja energija i sve, ali mi to već očekujemo od tebe. Kad te vidimo na spisku, znamo šta će Hanad. I to malo smo se prezasitili, ako me razumeš. I odabrao si dve potpuno, pa skoro potpuno iste pesme sa intervalima i prva i druga, vrlo slične, s tim što si u prvoj pesmi
mnogo grešio. U drugoj malo manje, ali... Ulaz u prvu pesmu i tako da je, neću da te dalje. Dala sam ti treći glas jer sam vidjela da nemaš, da, eto, ti dam šansu da ideš dalje, ubaraš. Što se tebe, Aleksandre Popoviću, tiče, ti si meni po prvi put večeras zablistao. Hvala vam. Do sad je po mom ukusu bilo, ja imam visoke kriterijume i... ali večeras si bio fenomenalan. I samo zakopčaj, ajde zakopčaj to gornje dugme, molim te. Od već je bolje. Eto, već je bolje, tako. Ne bi te, Marija, krivo i smeta. Kako ne smatate, smeta. Eto, srećno, srećno dalje. Boske. Ja bi se manuo toga, jer pazi, šta nama fali koji možemo i ovako, možemo i ovako. Šta će oni ti štiglići doći? A ti imaš harmoniku koja to pokrije. A nemoj to, pusti, Pavarotti je imao škembe pa je bio najbolji. Šta ima vesi? Tako je, Boske. Ajde, vola, šta ti je? Kad budeš potpisao ugovor i uzeš lovu preko Granda, doće i dijelo i bit će vremena za sve. A bio si stvarno dobar i nije bilo razloga da se... Bilo je neki faulova sitnih i tako dalje. Ali meni se dopalo. Što tiče Hanada, sve su rekli, mislim, znaš šta, za ovaj krug, Hanade, za ovaj krug, kad se sprema već četvrt finale za par nedelja, ući u prvu pjesmu, promašiti sve tonove. Ima jedna, ima jedna, i ti kad si tu omanuo, ne možeš, ti si favorit ovdje. E sad, šta je sad problem cijele priče? To je ono što smo pričali od ranije. I favorit se oklizne pred ciljem, pa ne. Ne smiješ to sebi dozvoliti. Peglaj, jer samo vježbanje donosi rezultat. To što ja znam i što si ti meni dragi, što ja bi te po svaku cijenu favorizovao, jer i vizuelno stvarno si top, bomba. Tvoj pokret, tvoje sve. Međutim, ne znam da li je mikrofon bio previše stišan, da li nije bio po tvom glasu. Ili je matica bila jaka ovdje u slušanju? Ne znam, meni se čini da je bilo nešto... Matica je bila prejaka. Samo dozvoli, meni se čini da je bio neki moment koji je tebe sve vrijeme zbunjivo. Da li je istina ili nije, nije ni bitno. Ali takav je utisak bio. Ti se borio na sve strane, znaš ono, ti se baviš tim sportom, udaraš tijelo, udara i ovaj drugi, pa ne da okće otvrti. Da, dobro. Eto, toliko, hvala. Bićeš na televiziji, dobro? Ne moram biti, ja sam zbrinut. Viki, izvoli. Pa mislim, manje više sve je već rečeno. Što se tiče Saše, pevanje nam se svima dopalo, a Kašika ne. Tako da to sad malo da uskladiš. A što se tiče Hanada, također se svi slažemo oko toga. Sad, da li je bila matrica glasnija ili nije, ti si u igranju i u pokretima bio čak i preagresivan i ti si želeo da izbaciš neku energiju, ali to nisi gurao svojim vokalom. Znači, vokal nije podržao sve te tvoje pokrete i to što si ti hteo da vizualno izgledalo mnogo prisutnije nego što je sam vokal to pratio. Zašto? Možda danas nije tvoj dan. Ali eto, ajde da kažemo da je tako. Dobro. Hvala. Saša Popoviću, imam jedan predlog za tebe. Ti treba da napraviš velike, lepe plakate, bez slike tvoje, naravno, i da napišeš večeras u tamo gdje gostuješ, gostuje Saša Popović, show neviđen, razumeš? I nemaš problema, neće ti niko doći, možeš kući da ideš i to ti je to. Đole, izvoli. Ali mogu ja pre Đolet? Možeš, kako ne, Ceco, pa ti uvek možeš. Sale, prva pesma, znači... Fantazija, taj raspon glasa, emocija, sve što smo se trudili, vežbali da to izađe iz tebe, ti si zaista to večeras uradio ovde na sceni. Što se druge pesme tiče, to je pesma koja nam je trebala da podignemo publiku na noge, da napravimo jednu veselu, radosnu atmosferu. Ti si sluhista, ti ćeš čuti gde
je bilo dobro, gde nije, Bogu hvala, dobili smo 6 glasova, ideš dalje, presrećna sam, ponosna sam, ti si sjajan pevač. Što se ovog mladića tiče, Hanada, ja te prvi put vidim u ovoj sezoni. Kolege znaju tebe iz više sezona i verujem ovo sve što ljudi govore, da govore naravno iz najboljih namera i da se ne ponavljaš. Ja sam tebe večeras videla na sceni, smatrala sam da ti je glasna matrica, malo mi je bilo na početku prve pesme i nerazumljivo šta govoriš, kao da si se borio da savladaš matricu, ali to se da ispraviti ako prođeš dalje, daće Bog. Lično mislim da si sjajan, da si fantastičan, da si talenat odličan, imaš performans već kao amater, ti kapiraš ovaj posao i ti si potpuno unesen u njega. Šteta bi bilo da takav čovek, takav mladić ne napravi karijeru, što reče, ne znam, Mili je rekao, ne znam ko, da si prosto za frontmana grupe te muzike kojom se baviš, fantastičan. Ja ti želim mnogo sreće i mislim da si stvarno dragulj rock'n'rolla, jer ne znam šta drugo znaš da izvodiš, ali za rock'n'roll si bombona, top. Hvala puno. Samo Hanadi da kažem, već sa 3 glasa ideš u baraž, to je tako u ovom krugu sledećem. Pa to nismo ni sumnjali. Da, da, to je to. Da. Evo, Đole, kaži. Hvala kolegama. Hanade, Brkata Beštija je uradila istu stvar koju sam ti ja uradio na svim probama. Kao da je bio tu, kao da je slušao. Kao da je negde se pretvorio u neku muvu i špionirao šta radimo. Ali potpuno isti pokret ruke, potpuno ista replika na potpuno istoj stvari. Jeste, sa prvom matricom smo imali problem, ali nisam mogao da nađem matricu koja bi zadovoljavala priču koja treba. Ima taj momenat zbuna, taj neki... Ono što je neka moja priča i ono što vidim da on diše na isti način, to je ova vrsta žestine koju ja želim da pokažem u ovom takmičenju. Hanade, ti i ja ćemo sigurno ne samo družiti se, nego i raditi zajedno. Evo sad ti kažem, koncert u Zenici preko leta, ti ćeš biti moj gost, odmah to da najavim. Znači, nema greške. Nema greške, ali ne da budeš gost kao ti si moj gost. Ne, dobit ćeš honorar za to što radiš, jer ti radiš to kao profesionalac. Vrlo ozbiljno. Zbog tebi će doći publika, naravno, tako da Đole nema problema. To kako ti izvodiš, što kažu da je preagresivno, to se tako radi. Kad je ovakva matrica zadatak. Trigger je priča koja je obrađena od one priče koju je Rundek radio dok je bio u grupi. Na malo žešći način, primereno ovom vremenu, ali sem one prve pesme gde su te intervali i fraze bile u pitanju, ja sam prezadovoljan sa drugom. Imamo dobru pesmu u drugom, tuci i sve snage. Eto, to je to. Hvala. Šta da kažem, mislim, Sale me iznenadio. Rekao sam ti, pazi, plakata bez lika, Saša Popović, to sve. Neko će da dođe zbog mene, neko zbog tebe, imaš pun lokal, to je to. Delivo posle, lapo, lapo. Ne treba meni, ne, nema potrebe. Ceca će meni da stavi ono što treba tu, da ti prođeš i to je Ceca. To. Da. Izvoli, Sanja. Ma da im se zahvalimo. Zaista je bilo spektakularno, evo, posebno kada je Saša Popović u pitanju. Dakle, momak koga ćemo slušati i gledati u četvrtfinalu, verujemo i nadalje. Samo napred, budi vredan, kao što si bio i do sada. Hanade, baraž, učini sve što ti je rečeno, molim te. Naravno. Jer moramo da nastavimo ovo druženje ove sezone. Nastavljamo dalje sa muzikom.